Ćerke, pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo snimati smoothie challenge specijal. Pa hajde počnemo. Aj, ja ću izvući prve. Breskva! Nikita, kad izuđem u polo. Čokolada. Uzmiš kod čokolade. Jok, ljudi će se doma. Sam! Da. Moji tri gane stavljaju. Da je ovo, ovo. Da. Prekim. Hajde. Izvlačim. O, kakao. Ne, treba sam ustikat. Banan. Kao i breska. Ja banan. Oba stavim. Stavim malo, otkinim malo pravić. Eto. Ja sam stočio po stasni. Ja, ja izvlači. Nisam. Lubenica! Daj mi to. Daj sti. Stoji ovo da ovdje. Ovo je sve stakle. Sve ovo. Ne, moraš sve. Daj kačku, šalić. Nemoj nepuno. Daj, ja ću ovo. Nemoj da. Kruška! Neće se stavati. Jabuka! To ti je ono to. Jabuka! Dobar je panijan. Jus. Šta? To je lijepo. Plazma! Uzeću malo. Paprika! Ljuta paprika! Daj! Ne puno, malo! To je ljuto, brate! Ljuto god! Na plitanke! Jalo! Te basta propolis. Ajja. Dobre, imaš se sreće. Daj, stajmo. Daj, kuri tanki. Najs. Daj, si došao. Još ovaj ima ukus banane. Nije banan. Jest. Dobre si ti banane. Meni ostao propolis. Propolis. To gadno. Meta. Pomiriš? Pomiriš? Znam je! Gasi. Nemoj ne loši. Ovo nije loše. Nisam se sam kao. Glasno. Glasno! I ok ljudi, to je bilo to što se tiče ovog smoothie challenge. Evo što nam je ostalo, ćemo naravno pojedemo i to je bilo to. Pojedemo. Evo tu je Joki koji je jedva preživo. I ok ljudi. To je bilo to što se tiče kratkog smoothie challenge-a. Ako vam svidio, lupite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!